ova tribina je upravo u programu rada Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota i to je preventivna tribina, znači kako da povećamo bezbednost naših mladih, a mislim pre svega na mlade učesnike u saobraćaju. Zato što je statistika pokazala da je u Republici Srbiji vodeći uzrok smrtnosti upravo su povrede koje su nastale u saobraćajnim nezgodima u kojima učestvuju, jel tako, mladi vozači. Otprilike statistika kaže da godišnje u našoj Republici Srbiji pogine oko 100, a biva povređeno oko 6100 mladih osoba. Zato je veoma važno pričati o bezbednosti saobraćaja, o učešću mladih u saobraćaju. Mi znamo sada da oni sa 16-17 godina mogu da upravljaju motornim vozilom, međutim nemaju dovoljno iskustva i ako se desi da upravljaju motornim vozilom ili motociklom, a nisu dovoljno, znači, još uvek obučeni, nemaju iskustva i ako to bude i pod dejstvom alkohola, onda tek nastaju problemi i statistika opet kaže da najčešće dolazi do povređivanja zbog nekih smetnji u psihofizičkom stanju, rasejanosti, nepažnje, velike brzine, a 19% je to vožnja pod uticajem alkohola. Tako da ovdje ćemo čuti priču našeg gosta iz Udruženja paraplegičara Slaviše Savića, koji će na svom ličnom iskustvu njima predočiti da mora da se razmišlja, znači, i o posledicama i da alkohol i upravljanje motornim vozilom nikako ne idu zajedno. Ne samo kada je matura, nego uopšte, znači, to je upravo zbog njihove bezbednosti.